izvan vloga, prometna nesreća na Španju. Dobro jutro, evo još jedan vlog. Danas je, koji dan maturalca? Ne, koji dan? Jel dan je u noć? mi smo se jučer bili vani. Znači, bili smo svaki dan vani, znači, već... bili smo vani, znači... Svaku večer, čujete mi po glasu. 4 dana za redom, tako smo skrgani svi. Spavali smo pol sata na dan. Pol sata u 4 dana smo spavali. Mogu, još imam još malo glasa za sutra. Trebali smo ići u muzej Pavla Picassa, sad ujutro. Al vozač nam ne zna voziti i sam se zabija. Zabili smo se i u Francuskoj. Smo imali prometnu nesreću. I vozač je derao na mene jer sam mu se izurlala. Uglavnom snimila sam vam kako je to izgledalo, uglavnom doslovno zabijali smo se u sve jer su ulice bile preuske. Uglavnom nismo na kraju išli u taj muzej, nismo mogli doći do njega, baš mi je iskreno žao. Kako lažeš? Ne, stvarno mi je bilo žao, htjela sam vidjeti neku sliku od Pavla Picassa. Sad imamo valjda 5 sati slobodno. I da, by the way, u Barceloni smo ako ne znate. U Barceloni. Sad idemo trenutno do jednog shopping centra, vidjeti malo šta ima i sjest na kavu i potrošiti vrijeme u Barceloni. Mislim se ljudi, pa ja sam u bankrot ušla. Ja više nemam, znači ja sam potrošila kavu. Ja sam potrošila sve što sam imala u kešu. Sad moram sve plaćati s karticom. Skupa je, jako je skupa. Zato jer tipa ona jedna paelja košta 15 eura. I onda si izmišljaš vodu kako košta 5 eura, to je 20 eura, to je nekak 140 kuna. Pokazat ću vam kasnije kad dođemo na brod šta sam kupila sve na maturalcu. U Barceloni pereš ruke s pogledom. Stigli smo u shopping centar, trljimo u shopping i na kavu, a prima kino ići ćemo u kino. Kaj? Dobro ste načale. Super ti ste načale. Dora, prestani pozirat video, je. Stigli smo u Starbucks. Dora, kaj si naručila? Shit, frappuccino. Frappuccino without... without coffee. Da, ja sam uzela isto chocolate frappuccino, ali s kavom, malo da me razbudi. I, pazite ovo, Dori nije stavio ništa. Meni je stavio smajlića i Zan je stavio srce. Dobro, Zanu najviše volim. A mušak, jesi dobro. Burna noć. Prva kupovina je obavljena. Dora, kaj si uzela? Napokon novu maskicu za mobitel jer je ova trenutno kritična. Fuj, odvratno izgleda. Kak je dobro, predobro. Ako mi ne paše, ajme se to. Ne, lijepa, lijepa. Isprintali smo si Dora i ja našu sliku. Gledajte kako je slatko. Komentirajte dolje ako želite da snim neki video s Dorom, a da nije vlog. Završili smo sa shoppingom, kupili smo još neke stvarčice. Pokazat ću vam kasnije kad dođemo na brod. Skužila sam da mi je ostatak stvari koje sam kupila mi je ostalo u koferu, tako da vam to neću moći pokazati, ali budem u nekih od budućih videa. Da, evo malo samo da vam pokažem Barcelonu. Tu im je Luka, more, tu je ovaj sad glavni kružni tok na kojem je uvijek takva gužvetina. Spavaj me meni, aj probaj. Ovo će biti teško. Pazi da ti ne bude vruće. Da. Predivno. Znači, čekale smo juhu već danima jer jedemo samo sranja cijelo vrijeme na putu. Ovo jako teško jesti. Jer zašto stati na samo juhi? Ovo je kao jedna porcija, ovo su samo ovi sa... Tijesto, da. Njama, fakat fini. Prefino mi riši. Da, pojele smo se, Ema je zatrudnila, pogledajte ovo. Da, uglavnom, sad smo trenutno u garderobi u Zari. Ne, ja vam ozbiljno kažem da ja ne znam zakaj se mi ovo radimo. A fakat je pre dobra. Uglavnom, Dora i ja. Dora i ja. Prošit ću zadnjih 30 eura na ovo. Znači, u kešu nemamo više ništa. Sad peglam karticu. I dašli smo. Mama, ako ovo gledaš, oprosti, ali su moji novci.
sad hodamo prema mjesto gdje ćemo se naći, pa onda krećemo. Ja uopće ne znam koji je plan za dalje. Ja mislim da mi idemo na brod i da krećemo nazad za Croatiju. Evo nas, nas smo se svi sa školom sad, evo Izana nam je stigla. Sjećate se zone i Picasso muzej u koji nismo uspjeli doći danas zbog našeg dragog šofera. Sad idemo trenutno do njega i moramo ići pješice. Jer, tako je ne. Sam ja umorna, ljudi. Ja ću se zvana. Ja sam raspadan, jer vi meni čujete glas. Ja sam toliko iscrpljena. Evo ovu hodnicu sam si isto kupila. I to sam si obukla, zato je počelo jako puhat. Završili smo sam muzejem. Nismo smjeli snimat ništa unutra. Ni slikat, tako da vam nisam to mogla snimit. Sad smo se sjeli na piće, evo, Izana i Dora su tu. I u koliko krećemo na brod? U 11. večer. I onda idemo do... Do Hrvatske! Ne, do Italije, ali di? S brodom. Nemoj! Mi vozimo se do Rima i onda u Rimu idemo s busom do Zagreba. O, jako ja sam umorna. Znači mi smo sve toliko jako mrtvi, ja vama ne mogu pisati. Bog, ljudi! Idemo na brod! Idemo sad u svoju sobu! Uglavnom, stigli smo. Imamo sad ukrcavanje na brod. Javim vam se kad dođemo u kabine, sad je trenutno kaos. Užas, izgledamo ko beskućnik se! Ti imam jedan talenat! A to ti je da mogu na tim narićima pričat. Šut kad sam ti rekla! Jedan veliki plava biciklo, jedan pravi biciklo, otišao biciklo sa 5-6 godina u berbu, nek smo kava, znaš one od bebe švarče tamo dolje jastrbačno, tako je. Stigli smo u sobu, a sad ću vam pokazat. A, tu su jastuci, našla sam ih. I dva su moja dips. Ti je najbolj za pluća, malo špeka, malo pršta, malo kulena. Jel se gasiš? Tu su ulazna vrata, kad uđete ima punih pola metra sa 3 mm. Da, nas tri smo u sobi, tako da je ovo jedan krevet viška i to je super jer imamo mrvicu više mjesta. Ovdje je, da, moja odjevna kombinacija show. Da, to nam je ogledalo, stolica. Jedan krevet, drugi krevet, treći krevet i četvrti koji nije potreban. Najodvratnije, imam traume. Prošle godine smo išli u Grčku i imali smo identično ovakvu sobu. Znači mislim da čak isti brod. Tako da, traume i vidite ovo. Mi doslovno ne smijemo WC papir bacati u školjku, nego moramo se u kantu. Tako da, dobar tekac. Možete i vi pokazati kaj ste kupile? Sad ćemo vam za Ana, Dora i ja napraviti haul i vam pokazat ćemo vam šta nas je dovelo do bankrota. Prva stvar, kupila sam si ovu ogromnu vestu na kojoj piše fake best romance. Dora i ja mečamo, bila je ljubav na prvi pogled kad smo ovo vidjele. Ova je vestica iz Zare. Ljubav na prvi pogled ne postoji. Za robom postoji. S ljudima ne postoji. Zatim sam kupila ovu majicu, ona je iz Pull&Bear-a. Daj, prestani rota, snimam haul! Znači, ovu sam majicu kupila u Pull&Bear-u. Najdraža stvar koju sam kupila, ovo je hlače koje su iz Bershke. Kožne, da, ali nisu uske, nek su onak skroz baggy. Mogu vam pokazati, samo sekundu, da vam pokažem što sam iz Sephora kupila. Kupila sam si ovu paletu. Modern Renaissance Anastasia Beverly Hills. Neću tražit. O, Kriste, Isuse, blago meni koja će urađivati ovaj vlog. Ja sam se znači kupila ovu jaknicu. Pa prirodna si skroz. Da si, da, dobro si rekla. Kao neka bomberica. Da. I uspjela je me naći na sniženju. Da, znači... Dura, dečki su ispred. I jako mi se svidjela. Zato sam je uzela odmah čim sam je vidjela. Baš je lijepa. Tensei. Kapicu. Antoni Morato. E, super je. Lijepa je, baš je cool. Obožavam je. Predobro mi je. Da. Oreo Gold. Kaj kaj tebe? Znači, prefini, ste si probala? Mhm. Ovo ću prefini. Neka ti meni ljubav jedeš bio. Dora, tvoj red. Čiljati. Ja sam si kupila ovo. Isu kojema.
Kupila sam cijele hlače koje su jako udobne i Zara. Zato si ovu vodicu ispuno bera. Predivna je. Ovo je predivna. Predobra, predobra je. Da izreži molite. Jako mi se sviđa. Neću ostavit ću, još ću ostavit dva puta onako sporeno. Goals AF. Kupila sam si Armani uloške. Izgleda je ko Armani, stvarno. Mi smo se otoširali i spremili za krenutno je 12 sati i jako smo crknute, čekali smo ovo da legnemo u krevet cijeli dan. Uglavnom, idemo sad spavat. Spajam danas i sutra, tako da se vidimo za par sekundi. Lako noć! Isuse moja. Dora, poželi i svima laku noć. Laku noć, ljudi. Pa ti si YouTuber. Dobro jutro. Dobro jutro. Dora. Dobro jutro. Smo se probudile. U dva imamo ručak. I sad se premišljamo ćemo ići ili ne. Mislim da ćemo ipak ići jer bi bilo okej da odamo. Brod se tako tres, znači valovi su ekstra ogromni bili. Sad je trenutno okej, sad to uopće ne trese. Tokom noći su valovi bili toliko jake da sam samo morala primiti za ovu tu šipku. E se bojala ću ja pas dolje. Znači mi smo ovak išli, ja sam doslovno se ovak... Znači ti se nisi probudila na to. Zana je po noći bila do dva na palubi, zato jer je bilo zlo. Do dva sam bila i toliko je puhalo i toliko se ljuljalo. Da, nisam mogla jednostavno. Mi smo još dobre. Pola naše škola je trenutno Riga i ne može ništa jest, mi se dobro držimo. Mislim, meni nije niš, ja mogu spavati bez polu problema tu. Ja mogu spavati još 24 sata prestanka. Kaže Dora da može spavati još 24 sata bez prestanka. 13 sati sam spavamo. Evo nas, gdje idemo? Idemo na ručak. Sad ću vam pokazat kako izgleda tamo. Pa idemo na ručak, da. E, mi smo u nekom gradu. Pa mi smo pristali. Aha, ovo je luka. Koja luka? Jedna prva luka. Koja luka kad idemo po otvorenom moru, ne kužim. Kad idemo, idemo na... A, znam di smo, čekaj, sad ću ti palit Google Maps. Aha, Sicilija ili... Ko je to, Korsika? Ne znam, Sardinija. Sardinija, ja sam pogledala. Da, evo, od tud moramo još do tud doći. Na pola puta smo točno. Dobili smo jest, čekamo još Doru. Dora ne smije jest gluten. Tako da uvijek njezin tanjur se čeka duplo duže. Ali dobije finiju hranu. Da, uvijek dobije finiju hranu jer tipa ne dobije pohano meso, nego dobije meso na grilu i dobije uglavnom uvijek fino se dobije. Inače, hrana na brodu prošle godine kad smo putovali za Grčku je bila odvratna. Čekamo Doru da ne krenemo brodu. Dora! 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 Dobro, nismo pravali, čekamo tebe. Isuse, sad pogledaj ovo kak je, ovo fakat nije fair. Pogledaj Dorino, šta je dobila. A pogledaj naše što smo dobile. Dora, ja bih htjela ovo kak ti ideš. Prefino. Fino? A tvoji ovi? Ne, je bio na mobitelu. Ajmo otvorite. Otvorim, kucaj. Evo. Ovo vidi kako, ovdje miriši čak. Ozmina. Taj smrdilo. Taj znači što sam se ja oprala. Oprala se Dora. Okej, okej, hvala. S kojim lovom ne. Mi se ne družimo s nikim. Možeš kako na onom FaceTime-u. Totalnici. FaceTime-u! Znaš kaj meni drago? E oni kad su bile mlade je bila ona faza tanke obrve, odvrtena i šara u neki rozi, roza usta. Meni je toliko drago kad imam ovaj Tumblr kao i ono, ne znam koje je to, 80-te kao. Cijele, meni je to fakat lijepo. Meni. Ja brinu da se nikad neće vratiti taj stil s tankim obrvom. A mislim sigurno ovo će. Znaš kaj bi ja probala?
brije cijel brve. Jer kao kad briješ ti još jače raste. Probaj pa ćeš gledat kod Jeffree Star. Popravio mi se zvučnik. Znači da se brije na večer. Ljudi, idemo na palubu na kojoj toliko puše. Možda nas odneće sve skupa sad, ajde. Dobro, dobro, ajde. Stigli smo s palube, trenutno jedemo jako zdravi čips. Da, bili smo i kod doktorice. Mene je upiko onaj otrovni komarac. Doru je prije par dana nešto upiklo. Mislili smo da je onak obična osa, ali je jako naoteknuto bilo. I onda smo mazali sa sinopenom. Ja sam imala i onda smo još kupili jednu kremu. I ništa ne pomaže, cijelo vrijeme je isto, tako da smo išli kod doktorice, sad je doktorica dala tu neku kremu koja nema za kupit u ljekarni, nego kao samo na recept. Tako da nam sad će to sad pomoć. I Dora se presvukla! Jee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 
Ne, ne, ne. Pojma da me ubiješ. Ćao ekipica. Ajde, update-ajte moj vlog, šta radimo? Sad smo bili gore na palubi. Onda smo se spustili u sobu i sad se moramo spakirati. Da, za izlazak iz broda. I za pola sata moramo biti van. Ubiću te! Za pola sata moramo biti van iz soba odjavljene i onda ćemo u... Makni se! Za pola sata moramo biti van iz soba i onda ćemo čekat u nekoj tamo prostoriji da se iskrcamo iz broda. Ema, sad... A u ovim hlačima se može jako lijepo crkati. I nekdje se nek sve pomiče. Ima, dobro. Aaaa, bole me noge. Sharama, one! One im doing sex, I'm expecting it. O, ovo znaš. Gucci flips us, pake hit je biće masakla. Isuse, kako jako krim. Odvratno, moramo prestati, aj bok. Izašli smo iz soba i sad trenutno čekamo iskrcavanje. Ja sam se trgala karticu, ne znam gdje sam ju drobila i uglavnom sad neću moći izaći iz buza, iz ovog aviona. Ali ono. Otkud nećeš moći izaći? Iz ovog aviona. E, baš smo pričali i rekla Dora kako je jako zabavno ovo vloganje. Lajkite ovaj video ako želite da Dora Župan otvori YouTube kanal. Ja bih htjela ga otvoriti. Pa bi, da. A ti, Zana? Ja ne bi. Ne bih htjela, meni je ovo toliko zabavno. Meni je jako zabavno, fakat je jako zabavno. Ali mislim da ne bi imala zašto ne vrlo to raditi. Da. Ja mislim da imam puno previše vremena u svom životu i da mi to treba. Sorry, vratio mi se glas! Hoćemo sad imati jedan party u busu, sorry. Da, party da. Će nam se zvati Slik. Like, share and subscribe, bitches. Joj, tek se počeo dan. Prazna mi je baterija! Tako crkne baterija, morat ću se prebacit na mob, ali uglavnom javimo se kad stignemo u bus. Ekipa, evo me doma, strgana ko nikad, baterija mi crkava. Rekla sam da ću vam pokazati što sam još u Sephora si uzela, pa ajmo brzo. Ovaj Fenty Beauty, Fenty Glow, koji izgleda ovako, sjajilo za usta koje je predivno, znači najljepše što sam ikad imala. I kupila sam još ovaj mini Becca highlighter u nijansi Champagne Pop, to je onaj njihov najpoznatiji highlighter koji postoji. I sad ću vam još odrobe. Ovo nisam kupila u Španjolskoj, ali sam kupila dok sam bila u Španjolskoj, tako da se isto vrijedi. Kupila sam ovu majicu,
A Sasa sam, kupila sam ovu majicu, također Sasa sam, i kupila sam ovu majicu. A, to jest vestu, kao također Sasa sa ovu crnu haljinicu. A, baterija će mi crknuti za 30 sekundi, tako da vam fakat moram ići. Nadam se da ste uživali, lajkate, preplatite se, volim vas najviše na svijetu i nadam se da nije bio dosadan vlog. Vidimo se u nekom sljedećem.